da se više radi nego što se radilo, da se mnogo, mnogo manje krade, da se ne otima ova imovina od naroda, od poštenog naroda, da se pojedinci ne bogate na račun pojedinaca. To je to. Ovo što je rekao Tadić jutros na vestima, ali da ne bude samo na priči. Rekao je da se iskoreni kriminal, da se... Vrlo teško će moći. Evo, vero. I šta još je rekao? Rekao je da se ujedine, da se raskrinkaju tajkuni, da prestane ta politizacija i tako dalje. Nisam baš sve zapamtila, ali svidjelo mi se. To bi trebalo malo što da se uradi, to niko ne radi. Šta je ono? Prvo što treba? Prvo je sve, prvo nezaposlenje, prvo sve uopšte narod ne zna gde će ni šta će, nikako će. To je najvažnije i bitno. Se radi u firmu, sad te na Jurio Kukuči, gde radi, 55 godina. Ali bih volela da svako, recimo, obavlja svoj posao. Da ne budu ortopedi za, recimo, druge stvari, nego da rade ono što je njihov posao. Ekonomisti da budu, da rade svoj posao. Da se mafije izbriše, načisto, kriminalci. Samo to. To. Pa mislim jednostavno da naši političari su ispustili neke stvari iz svojih ruku. Prvo i prvo, zatvorili su fabrike, otpustili ljude. To ti je broj jedan ekonomska situacija u zemlji. Ako ne radu fabrike, ne proizvodi se, nema izvoza, šta radimo? Samo tavorimo, zadužujemo se u inostranstvo da bi imali da nekako radimo. Ništa drugo. Mala srednja preduzeća su napravila takav haos. Ja nisam protiv toga, ali su napravili haos. Da se neka preduzeća zatvorila, da koja su imala stotnu proizvodnju i za izvoz, ko Ivo Lola Ribar, za kranove. Pa da ne nabrajam mnoge fabrike. Znači one su zatvorene, tavore 5-6 godina da se prodaju, ne prodaju su. Eto je ekonomska situacija. Znači nije jasna, čista, zadužujemo se u inostranstvo da bi imali da isplaćujemo narod. Ovaj narod oko 870.000 ne radi nigde, ne privređuje se i tu je ekonomska situacija loša. To je teško pitanje da vam ja kažem, ja to ne bih mogao da vam kažem, ali to bi trebalo da se napravi rez od ozgo, pa gde se stigne. Da se poapsi lopovi samo i da se dovedu ljudi pošteni. Na vlast, da dođu pošteni ljudi, ne lopovi. Treba više da radimo i da štedimo, pa da se popravi. Prvo bi trebali od vrha gore da malo poslanici skinu one njihove velike plate i dnevnice, da smanje opterećenje na budžetu, pa onda redom sve ono što nije profitabilno, da se manje plati, a da bi se ova zemlja i poljoprivredu treba, naravno, nju pospešiti, a to je nama glavna grana gde mi može da se pojavimo na evropskom tržištu, bilo šta, inače drugo ništa. Je vašo da se smanje samo. Mislim da se omogući ovom narodu da počne da radi. Bez rada, vajde nema. Nikako ne može se popraviti. Koliko ja vidim, sve je propalo. Taj kun je opljačkaše celu Srbiju i unakaziše. Nema šta da mu kaže. To se vidi, očigledno svi vidimo. Poljoprivreda totalno propala. Da bi moglo nešto se promeniti da se uradi? Pa ne znam, promenilo bi se kad bi se ovaj vlast, svi što su bili na vlast, da se smeni pa da dođe drugi ljudi da povede ovu zemlju. Ako dođu isti? Nema toga ništa. Od tog posla nema ništa. Mora prvo bio da zgoda se skinu svi. Znači, ovaj narod kako je izjađen, gladan, žedan, bos, go, nema radna mesta. Prvo bio u skupštinu što prave afere, izmišljaju, uzimaju pare narodu. Narod mora da plaća poreze, oni ne moraju nikom ništa. Znači, prvo kad se od ozgo, kad se sve počiste, onda možda šta. Pa što mislite ako dođu isti, pošto se uvek vrde isti? Pa nema isti, kad bi jedan bio kažnjavan,
ili ubiven odmah javno, on onda ne bi drugi smeo da ukrade. Ja kad maznem ko naj 200 miliona evra, ja ću dobrovoljno da idem da ležim zatvor. Ja te pare ne mogu da vidim ni 200.000 evra sa zape. Javno iznela ona sudija, be šta je za ovo delo mu za ovog sa autoputa 200.000, 5 godina ili godinu. Ko je možda zaradi za 5 godine 200.000 keš pare? Ja ću dobrovoljno da idem u zatvor za 200.000 evra, 5 godina.